Pozdrav ljudi, ja sam Hava, dobrodošla i nazad na moj YouTube kanal, dobrodošli nazad u moj makeup i YouTube oazu. Danas se šminkamo, radimo moj go-to look, nešto što ja koristim svakodnevno, što možete iskoristiti za svaku priliku, nešto što je veoma brzo, a dovoljno je efektno, ne oduzima vam puno vremena, ne treba vam puno proizvoda, tako da možete slobodno da uzmete četkice ako želite, skuvate kafu ili nešto i hajde da se šminkamo zajedno. Pre nego što počnem, ne zaboravite da lajkujete ovaj video ako vam se dopada, ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal, to mi puno znači, tako da ako vam nije teško, hvala vam unapred na tome, hajde da krenemo. Kožu pripremam poslednje vreme isključivo ovim tonikom od Aromatherapista. U pitanju je tonik jabuka ljubi mentu koji intenzivno hidrira i osvežava kožu. Možete ga koristiti i kao tonik i kao prskalicu. Ja ga koristim uglavnom kao prskalicu, nekada koristim više puta u toku dana. Ovo je nešto što meni jako prija i osveži mi lice bez da mi ostavlja film, masnoću, bilo šta, onako ima prijatan, svež, biljni miris, tako da ja uglavnom lice isprskam sa njim i onda to mi dođe i kao primer i kao prskalica, znači apsolutno sve. Ima mi višestruku ulogu. Dok se tonik suši, ja ću na pločici napraviti mali miks, mada ću pretežno koristiti ovaj puder koji ste vidjeli vjerovatno u prošlom videu. U pitanju je L'Oreal Perfect Nude, Perfect Match Nude Serum sa hialuronskom kiselinom. Jedna devojka mi je rekla da je pitanje trenutka kada ovo stiže u Srbiju, jer je vidjela reklamu ili nešto. Jedino što mene zaista muči, to je dve stvari koje mene zaista muči kod ovog proizvoda, samo ću vam brzo to reći jer ovo zaista nisu recenzije, je tamnija nijansa i ovo pakovanje koje je strašno nezgodno zato što vam prosto morate ili da pokapate pipeticom po licu, što je, znam, veliki no-no od stručnih lica, ali ja nekad zaista nemam izbora jer kada se šminkam za svaki dan nemam vremena da prljam i pločicu i sve živo. Samo što ću ja dodati mrvicu Airbrush Flawlessa, ovog od Charlotte Tilbury pudera, jer mi je on nekako malo jača pokrivna moć i svetliji od ovog, što će mu dati odličan balans, tako da vrlo, vrlo malo to izgleda otprilike evo ovako. I sada kada mi je lice već suvo, nanećemo ovu kombinaciju po licu. Ovo je čak i previše što sam ja istisnula, samo što ova pipetica prosto mi ne dozvoljava da kontrolišem količinu proizvoda. Charlotte Tilbury puder, jako mala količina vam je potrebna. Mislim da je ovaj puder zaista jako isplativ, jer jedna kap ide bukvalno na cijelo lice. Ima vrlo, vrlo je potentan, tako mala količina vam treba, znači ni pola pumpice vam nije potrebno da vam prekrije cijelo lice, tako da je vrlo isplativ što se tiče odnosa cene i kvaliteta, to jest cene i količine koja vam je potrebna da radi posao na licu. A oba ova proizvoda se sjajno ponašaju ispod maske, znači oba. Ovo je nešto iznenađujuće što se jako osuši na licu. Još sam u fazi testiranja, ali od kako sam ga kupila ja samo njega koristim. Nije mi jasno kako uspeva da se toliko osuši na licu da prosto da ga koža potpuno ubije. Što se inače, mislim, to se ne dešava sa puderima, ali ovo je dakle hibrid, ovo je serum sa tim, sa bojem. Ja se za svakodnevni make-up trudim da koristim što manju količinu proizvoda na licu. Izvesno je da mi skoro uvek treba maska i onda ja prosto izbegavam da mi pređe sve to na masku i naravno nakon svega ću preći beauty blenderom i eventualno ću pojačati gde mi je potrebno da malo pojačam ako je jača diskoloracija, ali nije mi za svakodnevnu šminku, nije mi imperativ da mi lice bude potpuno pokriveno, da mi izgleda kao, da kažem, papir, onako totalno flawless. Uzet ću još malo, vrlo malo i ovdje imam jednu tačkicu koju je malo teže prekriti i ovdje imam jednu koju sam malo ja učinila.
da ju bude još teže prekriti je. Što se pudera tiče, to bi za sada bilo to. Zatim nanosim korektor, naneću ovaj i ovo je nešto što koristim bukvalno na dnevnoj, što se tiče dnevne šminke, ovu koristim non stop, mislim da je verovatno pri kraju i obožavam ovaj proizvod zaista. U pitanju je ovaj Revolution Pro Ultimate Radiant Under Eye Concealer, nevjerovatno kremasti hidratantan, jedna od najboljih formula zaista koju sam probala i ja imam jako svetlu nijansu Fit Me korektora koji je inače bio moj broj 1, ali ovo mi je postao korektor broj 1 zaista, plus jako dobra nijansa, ove C2, samo to piše C2 nijansa, ali ja sam njega našla na sajtu Cosmetic for Less i teško ga je naći, nisam ga našla u drogerijama, nisam ga našla u Rossmanu i nema ga kod nas u Aleksandar Cosmeticsu i u Liliju, ne znam zašto jer ovo je fenomenalan korektor, mnogo je bolji od onog njihovog full coverage onog korektora. Malu količinu korektora, čisto da malo napravimo balans. Sa ostatkom proizvoda koji imam na sunđeru, samo ću prijeći ovdje negde oko obrva jer tu također imam crvenilo. Sada ću ostaviti da dečim proizvodi odstoje i za to vrijeme ja radim obrve. Obrve su mi trenutno zaista nisu u pohvalnom stanju, zapravo shvatila sam nedavno da sam ja prije 2 godine tačno uradila obrve, tako da zaista vrijeme je za korekciju i sve su prilike da će se ona desiti. To me neizmjerno raduje i teško je i prekriti sada ovo jer je ovo prehladna boja koju ja imam na njima. Trenutno ono što radim sa obrvama je da koristim NYX ovu Precision Brow olovku u broj 04 i koristim iz Jeffreyjeve palete ovu nijansu. Pitanje je Hot Fudge senka i to mi nekako pravi neki balans za obrve. To je najbolje što mogu da uradim sa njima. Ja ih lično više ih preferiram kada ih uopšte ne podebljam, ali ne mogu zato što su previše sive i baš se primećuje to, tako da onda su dosta tamnije kada ih odradim, ali kažem, situacija nam trenutno ne dozvoljava bolje od toga. Tako. Dalje, Dalje setovaću sa MAC Studio Fix puderom u nijansi NC20 i to ću raditi zaista vrlo blago, ali ono što meni ovaj puder čini je da mi zaista dobro fiksira lice, da mi zaista dobro setuje lice i da mi minimalno šminke pređe na masku u toku dana. Ono što je meni neophodno, ono što mi je najkritičnije je ovdje te zona između obrva, zato što kada pričam iz maske kako se i para diže i sve, to mi se obavezno jako prosija i izgleda baš kritično i grozno. Sljedeći korak je bronzer i u posljednje vrijeme ponovo koristim Maybelline City bronzer. Ovo je bronzer koji sam kupila prošle godine, zatim sam ga stavila u fioku i potpuno ga zapostavila zato što sam kupila moj čuveni Revolutionov Vivid Baked u nijansi Take a Vacation koji je zaista svima izašao na nos i ja moram da se trudim, obzirom da snimam videe i sve to, da prosto ne pokazujem stalno iste proizvode i ponovo sam uzela ovaj bronzer, malo sam razmatrala što uopšte da radim sa njim, međutim ja sam potpuno zaboravila koliko je on dobar, koliko on ima dobru nijansu. Moj je u nijansi Medium Cool 200 i zaista je nijansa tako dobra, hladna, ima blagi šimer u sebi, ali se on skoro ne primećuje kada to izblendate. Vrlo blago i dalje koristim ovu četku od Ebelina zato što mi se mnogo sviđa, samo je malo više pritisnem u pan. Ona je pogodna za one pečene proizvode, ali ja je malo više pritisnem i vrlo blago jer jako dobro, zaista jako dobro paše na tom delu lica, na jagodicama, paše i ovdje jer bukvalno vidite kako ovaj deo čela, ivicu čela zaista obgrli, obuhvati i jako dobro se nanese. Bronzer nanosim minimalno, ukoliko neću previše maske imati na licu, a sada radimo balans između, znači ja ću vam naglašavati kada šta radim. Znači ovaj korak ne radim ako idem u prodavnicu, ali ukoliko ću biti napolju u kafiću ili nešto tako, ja blago samo osenčim nos. Dakle, završili smo što se toga tiče. Također, ukoliko
ću biti pod maskom. Rumenilo je zaista suvišan korak, nažalost, zato što maske dođu do ovde, ali ukoliko ne, pogledajte koliko sam potrošila ovo Trendy Top Super Baked Blush rumenilo. Bukvalno ne postoji proizvod u mojoj kolekciji, ne znam koliko godina unazad, koji sam ja potrošila do te mere. Ovo rumenilo je meni i kao topper i kao highlighter i samostalno ga nosim, znači apsolutno. A drugo rumenilo o kojim se zaista bavim dosta u posljednje vrijeme je ovo MAC-ovo, koje se zove Totally Synced, ovo je kolekcija Glow Play Blush. Ovo rumenilo malo čudno sarađuje, treba vam malo truda da bi vam radilo sa kožom. Znači mora da se, bar iz mog iskustva, malo prstom, pa onda mora da se sunđerom dobro ublenda. Sada ću vam pokazati kako to radimo. Ja to malo nanesem, ako bih ga samo ovako nanela, deluje kao da mi sedi na površini kože. Znači nije mi prosto u koži. Nijansa možda nije najzahvalnija za moju boju kože, ali je potrebno možda za nekoliko koje bleđi od mene, ali ja ga zaista mnogo volim i nakon toga nanosim ovo kao topper i negde u nivou highlightera. Ovo je proizvod koji je toliko glowy, toliko vam daje sjaj licu. Sada kad smo završili sa licem, prelazimo na oči. Odnedavno koristim MAC-ov Paint Pot i stavljam ga na oči kao primer, bez obzira na to da li imam senku ili nemam, znači nanesem ga i ispod eyelinera. Ne znam da li mi je on produžio dejstvo Fenty eyelinera poslednji put, tačnije prošli put kad sam probala Fenty eyeliner, ali ja sam impresionirana trajanjem Fenty eyelinera, pokazat ću vam kada ga nanesem. Moj Paint Pot je u nijansi Painterly i zaista sam se setuje, evo gotov je već, znači nema pomeranja, nema nikakvog uvlačenja. Meni je malo onako posljednjih nekoliko meseci, godinu, dana, možda unazad, malo masniji kapak i onako dešava mi se da imam u naborima kapka da mi se uvuče proizvod, pa nekako izbjegavam i korektor to da stavim. Ono što ja koristim na dnevnoj bazi i ono što mi je najbrže, a znam da će izgledati lepo, znam da će se, kako da kažem, vidjeti da sam doterana, da sam sređena, u pitanju eyeliner i veštačke trepavice. Poenta je naći trepavice koje pristaju u vašem oku, o trepavicama ćemo kad stignemo do tog koraka. Ja ću danas koristiti Fenty Fly Liner, njihov novi eyeliner u brown nijansi, nijansa se zove Big Truffle. Ovaj eyeliner je strašno precizan i strašno je posvijan. Hajde da krenemo. Eyeliner se suši u nešto tamniju boju nego što je kada nanosite. Kada nanosite čini se da je neko onako malo toplije, onako smeđa, međutim osuši se u hladnije smeđu. Možete ga pojačati, možete mu dodati intenzitet. Izuzetno je precizan, tako da vrlo lako možete i unutrašnji ugao oka da sredite i sve. Sekund, neka se on osuši, nakon toga ću ja da uvijem trepavice i da stavim Catrice Glam & Doll vodootpornu maskaru na njih kao podlogu za veštačke trepavice koje ja koristim na dnevnoj bazi i inače skoro samo njih koristim od kako sam ih otkrila. Hiljadu puta sam ih pominjala, ali svaki put dobijem, bar jedno pitanje dobijem, koje su trepavice koje koristim. U pitanju su trepavice sa AliExpressa. Ja ću vam ostaviti link dole, nije prvi put da ostavim link. Potrudit ću se da ostavim linkove svih ovih proizvoda u opisu videa. U pitanju su ove trepavice. Njihova oznaka je 3DX06, ali na oglasu imate samo njih, tako da ja ću vam ostaviti i ovo su za moje oko ekstremno prirodne trepavice. Zaista onako vidi se tačno, jedan onako svaki drugi snopić je malo duži i jako, jako su prirodne, što ne znači da će biti na svačijem oku prirodne, tako da to morate imati na umu kada su u pitanju trepavice, nešto što je na mom oku potpuno prirodno, na vašem oku ne mora biti prirodno, tako da, hajde da ubijemo. Kada se sekund osuše, nalepit ću trepavice, to već znate kako radim, pokazala sam to, imamo u više videa.
u pitanju su, dakle, ove trepavice koje sam vam pokazala i uvek koristim Aurin lepak. To mi je najbolji lepak koji postoji i jednostavno ne planiram da ga menjam, u pitanju je njihov providni lepak za trepavice. Ja već imam jedan iskorišćen par ovdje, tako da ću samo njih uzeti i malo ću im očistiti ovu liniju i zatim ćemo ih naneti. Sačekamo malo da se lepak stegne, da bi lakše radio, da ne bude potpuno mokar. Imam utisak da danas pričam tako tiho, jel da? Sam nekako pričam onako tiho i smireno. Moram da se primaknem sekundu. Ostale su nam još usne. U poslednje vrijeme moj definitivno apsolutni favorit je ovaj Catrice Rouge. Njega nema kod nas. Ja stvarno, delo je kao da se ja trudim, ja to znam, pretpostavljam da neko vjerojatno pomisli da se ja trudim da nalazim proizvode koji kod nas nema i slično, međutim, to apsolutno nije slučaj, ali da imam talent da uvodim proizvod koji kod nas nema, zaista imam. I nije stvar u tome kao, na primjer, sad što sam ja ovo isprobala, što još uvijek nije stiglo kod nas. To je druga stvar. Na primjer, ja mnoge pudere uzmem da testiram ranije, da bi devojke znali kad stigne kod nas da može da mogu da kupe, da li hoće da kupe, da mogu da vide recenziju ranije. Međutim, postoje proizvodi koji postoje ovdje. Naprimjer, ovo je jako dugo. Ja sam ovo primijetila ne znam nija koliko mjeseci unazad. Međutim, nisam ga kupovala zato što su maske bile apsolutno neophodne, znači i napolju i unutra. I onda sam ga uzela kada su mere popustila, međutim, ova linija se kod nas nije pojavila. Ja zaista ne znam koji su parametri. Ovo ga ima u Bosni, ovo je jedna od najlepših Catrice linija. I pre neki dan okačim sliku i dobijem 15-20 poruka koji je ruž, koja je nijansa. Ja bih vam najradije donela 10 ružova i podelila bih vam, ali ja ne znam, mislim, ne znam što da radim i žao mi je zaista. Nemojte mi zameriti za te stvari jer ja to ne radim namjerno. Dakle, kombinacija koju ovih dana najčešće nosim je naravno NYX Nude Beige, koja evo, gotovo je potrošena, kupila sam novu. Naravno, tu je Blankety, to sam već pokazivala, ali njega nešto posljednjih dve nedelje možda manje nosim, jer ovo je definitivno moja zvezda. I tu je MAC Stone olovka, koja je jaka, ona mi je samo za spoljne konture. Dakle, ono što je bitno kada koristite olovke za usne uopšte, to sam pokazivala u jednom od svojih prvih videa kako pravilno precrtati usne, je da ne koristite olovku ovako, već da je prislonite na usne da bi vam ona ostavila senku. Da li vidite sada razliku između leve i desne strane, to jest desne i leve strane? Nanosim Nude Beige. Praktično je odmah spajam, dakle blendam je sa Stone. I onda nanosim ovaj ruž. Ovaj ruž je dosta svetao, dosta je hladan. Prstom je najbolje izblendati olovku i ruž. Voila, tako se dobija dobra nude kombinacija. Ono što mi je nekada posljednji korak, nekada nije, u zavisnosti od toga kako procenim da mi lice izgleda, da li mi lice izgleda umorno, da li mi izgleda suvo, to je fiksator. Mali mini verziju imam u torbi, a ovo je već pri kraju, ovo je klasična, najklasičnija verzija MAC Prep & Prime-a. Sada ga neću staviti jer mi je dosta dobro lice od ovog Aromatherapist tonika, ali otprilike to je to. Ono što na kraju možete uraditi je da malo dodate rumenilo koje se eventualno dok ste završili šminku jednostavno ispralo, jer se to sa rumenilom dešava. Vidite kako je neobična tekstura ovog rumenila. Prosto je kao jastučić. To bi bilo to. U posljednje vrijeme ja highlightere baš i ne stavljam toliko, više koristim ovo Trendy Tap Super Glow Baked Blush, ali naravno highlighter se uvijek može dodati. Ovo je otprilike neka šminka koju ja koristim posljednjih, mislim, koristim je naravno, eyeliner i trepavice su moj go-to već koliko unazad, što mi je prosto nevjerovatno, zato što do pre
dve godine ja ne bih mogla zamislim da izađem bez senki kompletno na očima. Neverovatno mi je to prosto, a sada sam sebi jako čudna kada stavim senke. Ovo mi izgleda nekako mnogo lepše. Ovo je neki look koji ja nosim možda poslednjih mesec, mesec i po dana. Znači te neke male finese koje koristim su izmenjene, ali kažem, ovo je neki moj go-to, inače već godinu, dve dana sigurno. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao, inače moram da naglasim da ovo traje naravno kraće, ovaj video će verovatno trajati 20 minuta jer ja dosta pričam, ali inače za 15 minuta ova šminka je apsolutno, znači gotova, ovo je nešto što možete... Možda bih mogla da snimim u real time, ali možda bi to bilo... Pišite mi dole komentar da li biste voljeli da snimim u real time, znači bez prekidanja, ali bez pričanja video. Možda bi to moglo da ide na Instagram, ne znam. Jer meni nekako videi bez priče mi nisu za YouTube, ali slušam vas, svakako pišite mi mišljenje pa ćemo vidjeti šta i kako. Uglavnom kažem vam, ja sam osoba koja misli da mi treba puno vremena za šminkanje i uvek sam u fazonu ako negdje idem, ja moram da se sat vremena ranije krenem da se šminkam i onda kada radim ovako nešto, ja završim za 15 minuta, 20 maksimum, zavisi da li nešto gledam usput, kada gledam nešto na telefonu uvek sve duže traje i, i onda razmišljam, pa meni zapravo uopšte više ne treba toliko vremena za šminkanje jer u suštini senke vam oduzimaju dosta vremena, zato je ovo brže. Pišite mi dole vaše komentare, zanima me šta mislite, obavezno ne zaboravite da se pretplatite na kanal, ne zaboravite da lajkujete video ako vam se dopada, vidimo se u nekom od sledećih videa, ne zaboravite da se čuvate, pazite, ne zaboravite da se hidrirate, jedete voće, povrće, zdravo, manje šećera, manje gaziranog, nemojte da pijete, šta da vam kažem, trudimo se. Vidimo se u nekom od sledećih videa, ćao!